bi, kakav mašinom, Bog zna kako. Moram da sam živu. Nikom mu se javno ništo. A nije duša. Ja reku duša, ne mogu da meri. Pusti mene, šarmani. Ja sam mislio dušan, pa sve ne mogu da veru. Svi misli nešto. Treći čopar, njoj se moli, ajde pusti mene. Ja rekao, duša ne mogu da veru. Pusti mene, šarmani.